šta on radi sad, jede? Vuci ovaj, voli u mafiju. Mafija, ovo se ertegovačko ovo. U jebo, majku, koji po meni, po meni. Ode. Ode ba. Ode 100%, on ode ba. Daj vamo, avu. Eto ga. Daj ga vam! Vidiš, babu, pobježi tu drugu. Daj ga vam! Slika, gledaj koliko je rogu. To je u pičku. Da je pitka, da se... Da je sur. Da je sur. Dobro je, Đole, pa uredio, pa ajde, Đole. Ej, neka ga tuga uđa se. Seksualno. Seksualno! Dobro je, Đole. Ej, ti. Seksualno. Ja, seksualno. Ovo ide na internet, ovo ide na internet. Ja, ja. Kako sam robot? Vi ste... Morao sam obosti. Nije tjak, nimalo. Nije on, on je poseban, nije on da se bode. Jel on da se... Nije on. Nije on, on je, on je ovaj... Noće žena mislosti. Jel on za seksualne potrebe koza? Jel? Jel on za seksualne potrebe koza, a? Jel, on gledala koza, a? Sranga bilo, kaj ga nije sramota? Kazda ga da uči. Čuda ugrožava.